stvaraju osnove za održivu budućnost i industrijske proizvodnje u svetu, potpuno povezano i za koje smatramo da je to dobar. Mi mislimo da je dobro da nastavimo zapravo nekim društvenim izazovima koji nose ekstremnu kompleksnost. Upravo, dobrodošli u Fusion Komunu Srbije, hvala našim domaćinima na Pivici da se nama družimo. S pomoću pametne proizvodnje hrane, integrisane prirodne resurse i robotike, možemo da se imamo najvažnije. Uvijek imajući čoveka u fokusu. Svesni smo da je uspostavljanje na znanje, inovacije i snažnu industrijsku ekonomiju.